tvoje pravo mišljenje o meni nije dobro, ja, ti mene ne gotiviš, a moje je suprotno prema tebi bilo i lani i ove godine. Ja sam godine. Danas... Lani nema, u situacijama... Nije prišao da mi kaže, jer moguće koliko te car ne voli, nego mrzi. Ja sam rekao, to je nije mi jasno zbog čega. Zbog čega? Ja tebe sam što danas sam rekao. Ja da te mrzim, usporede. Ja bi ti rekao, druže, mrzim te zbog toga. Ja nemam razloga tebe da mrzim, to sam ti danas rekao. Dobro, ne znam kakav ti problem imaš sa mnom. Ja nikakav, lično, ti sa mnom. Ja s tobom ne. Zašto ja s tobom nikakav. Ti imaš problem što ćeš ići sa mnom izolaciju? Ne, nemam, nego ti kažem ja da razjasnimo odmah, da ne bi problem. Bilo kasnije tema, evo da razjasnimo odmah. Ne znam po čemu su to ljudi danas vidjeli da ja tebe mrzim, pošto sam usporedio dve stvari i rekao kako se to kako to djeluje. Evo, danas si mogao imati osjećaj. Kako to djeluje? Dobro. Kad stavit se negdje u moju kožu, kad si ti u pitanju, kad ti meni sa klupe ovdje ili direktno, nikad tako ja neke stvari. Ja ti tako nikada u životu ništa nisam uradio da te posuđam sa tvojim najboljim drugom, sa Zolom tako. Ili sa Janjušem. Čak sam bio taj koji je želeo da se ti i Janjuš pomirite i da se družite, jer sam video u tim nekim momentima, ne sada, ali ranije u nekim momentima, gdje vam je krivo što nemate neku komunikaciju, gdje ste tu jedno za drugog. Evo, ja naravno, ću te demantirati. Ja sam mogao 1000 puta u vašim situacijama da vas posvađam na bilo koje načine. Ja takav čovjek nisam. Jesi ikad išta imao u trećoj sezoni sa Majom? Sa Majom? Da, sa Majom. To si rekao ovdje, ove godine, jednoj osobi, a ja nisam znao. Meni nije bilo rečeno. A onda kad nakon toga, evo sad ću ti reći, dozvoli mi. A onda kad nakon toga meni Maja dođe i kaže da je razgovarala ovdje s tobom i ovdje za stolom i da si njoj rekao onako za mene šta ti to treba, ponižavaš se, šta će ti on, šta ovo, šta ono, ja se osjećam da ti imaš animozitet prema meni. Onda meni dođe neko da mi kaže kako si ti u trećoj sezoni guro prste u... Maji Marinković, pa si ju potjerao iz krevete, ali smrdi, ti si Dalila mi to rekla, da nikad, ti je rekao... Nikad u životu, nikad u životu... Jel ti rekao ove sezone? To je pričao, to je neko drugi pričao, ne ja. Jel ti pričao on ili neko drugi? Ja, stani, stani, moma, molim te, stani, ša, nemoj da svađa. Jesi mi ti rekla da ti on rekao? Šta da ne pričam, pa kako da ti kažem, pa stani. Čekaj, pa pitam nju, ne znaš. Ne znaš, da li, ne znaš, čovječe, stani da čuješ. Da li si mi rekla da ti on rekao ove sezone točno tako kako sam ja rekao? Da sam je guro... Nebitno je sad. Pa ne, sad, je... sad si rekla dva puta da. Jeste mi rekao, ali nebitno. Šta sam ti rekao? Stefanu, ja sam bio iz to je bila priča. Ja sam bila i svi to što je ona htjela s tobom da priča o Maji, to mene ne interesuje. To mene ne interesuje. Nisi me slagala. Možeš da pitaš. Nisi me slagala. Dobro, Filipe, pitaš mene, brate. Vidiš, i onda, okej. I onda, svako ko je bio... Mogu ti dovoljiti. Čekaj, pitao si me sad tebe. Gledam. Pa ja gledam svaki put, ne samo ti, nego ovdje dosta ljudi, da je dvosmisleno mene provlače u nekim situacijama. Zamisli, ona mi kaže da si ti njoj rekao za Maju Marinković, kako si ju potjerao iz kreveta, kako ne znam... Ne, evo, Maja, može da se oglasi i bilo šta. Nikad u životu... Na to sve meni, samo sekundu. Na to sve... Ko je... Znam, on je to rekao transparentno. Da, to o tome se već pričalo, ta priča bila od ranije. Moj najbolji prijatelj ovdje je Zola. Sada, a te godine je bio Tomović. Kad je guro Majku... U nekim momentima. Kad je guro Majku... Nije bio... To je bio njegov prijatelj Tomović. To je bilo u trećoj sezoni. Pa on, tretko četvrte sezoni. A nije postojao sad, šta je s tobom? Ali je pričao.